sluge i stupanj sina. Taj robovski je da ja slušam Boga zato što se ja plašim od kazne, kao što se rob plaši od kazne svog gospodara i mora da ga sluša. Drugi stupanj, stupanj sluge, jeste onaj stupanj da ja služim svoga gospodara jer ću dobiti platu, neku i onaj trgovački odnos. A stupanj sina jeste sinovski odnos. Ja slušam svog oca iz ljubavi, da ga ne uvredim. I to je u stvari hrišćanski život. I to je u stvari naš odnos prema Bogu, prema crkvi, prema ljudima. Nema tu mesta za bilo kakvu magiju, ali najlakše je, znate, što bi ja sad postio, što bi ja sad usputavao svoje želje, svoje misli, svoje strasti, što bi ja sad sebe žrtvovao za bilo koga. Odoh ja kod gatare, ja ću tamo da platim, onda će nešto tamo da ubaja i ja sam završio svoje i mislim da sam završio, u stvari sam se još više valio u problem. Jer svi oni, da kažem tako, šuruju sa đavom, sa demonima. I on samo natovari na sebe legion demona koji od te gatare krenu za mnom i uvede u svoj dom. I onda tek kreće haos. Ako njih kad odete, oni ljude hvataju tamo gde su najtanji. To su deca. I odmah kreće priča kako je sa decom nešto loše, bolesna su, kako je, ne znam, tetka, strina je nešto poturilo, vraćala i onda tako pozavađaju celu familiju, pa onda i ta strina ide kod nje, i tetka, i dete, i majka, i otac, i tu se napravi jedan haos iz koga čovek, ako ja nije svestan toga, ne može da se izvuče. Nema u hrišćanstvu, nema magije. Hrišćanstvo je sve, da kažem, osvešćeno. Sve svesno, sve trezveno. Sveti oci govore o trezveno umu kao jednoj od najvećih hrišćanskih vrlina. Da imamo trezvenu. A to isto govori apostol Pavle kada govori o pažnji i molitvi. Da imamo pažnju. Da se molimo sa pažnjom. Da budemo svesni svoje molitve. Da budemo svesni reči koje izgovaramo na molitvi. Da ne bude to samo, i to je opet na neki način magijski odnos prema molitvi. E sad, ja danas moram da pročitam 10 molitava, moram da obrnem 20 trojanica, moram ovo, moram ono, i ja sad ću po broju formalistički to da ispunim i ja sam sad završio svijetu sa Bogom. A nema nigde onog pravog odnosa sa Bogom, prema Bogu. Nije bilo molitve iz srca. Nije bilo trezvene molitve sa pažnjom. Nego ispunio sam formu i ja sam svoje Bogu odradio, a ti sad Bože gledaj šta ćeš. Pa po meni više je to najamnički nego, pa, nego magijski. Je tako u većini slučaja. Kažem, a će više mi to najamnički odnos nego magijski odnos. Pa dobro. Pa dobro, i jer hoće, kažem, Bog prima i takvu molitvu, nije to baš... Pa prima Bog sve, da se kirajte se. Pa to... Bog nas sve prima. Nego ja samo govorim da ni to nije ono pravo. Ideal. Da nemamo takav odnos prema molitvi, prema svom spasenju, prema Bogu. Bog će sve da prima. Bogu ništa ne propada. I najmanja vrlina pred Bogom ima svoju vrednost. Pa eto, i pokajani razbojnik na krstu se spasa. Sad pitanje je da li on imao išta dobro u životu. Šta više, pominje se tamo, da ne znam tačno gde, da je taj razbojnik u stvari sreo svetu porodicu kada su bežali za Egipat. I da ih je oslobodio, da ih pusti šta i kako više hrani. Da, ne redan ovako da se Bog rodi na zemlji, ne bude lepše da ovde tepe. E, da, evo. I na kraju ispade da je to taj razmoj na krstu koji se spasa. Ali eto, znači, i na krstu ga je Bog spasa. Znači, pred Bogom ništa ne propada. Bog
lepo, sve ima svoju vrednost. Je li ima još neko pitanje? Dobro. Da, kamo... Ovi danas smo to pričali, kaže, neka dobra priča o jednom gospodinu koji je imao vinograd, pa mu je te godine vino baš bilo dobro i bilo ga dovoljno. Preteklo je, onda on razmišljao, u stvari kući, u kućani mu rekli, idi, kaže, prodaj ono vino, imamo dosta, jednu količinu ostavi za nas, a ovo drugo prodaj, pa ćemo nešto da kupimo. I onda kaže, on otišao pa se vratio, nije prodao vino. On pitao, zar isto da neko neće da kupi tako dobro vino? Kaže, on, nisam ni dao na prodaju. Pa što nisi, zašto si išao na... Kaže, ja sam otišao na pijac, pa sam među vremenu preumio, što bi rekao, promenio mišljenje, vratio se. Razmišljao sam ja kad prodam ovo dobro vino, to tako kako je Bog dao, bilo dobro samo od sebe, kaže, šta onda posle da kupim isto toliko vredno? To dođe, ti kad prodaš dobiješ novac, za njega treba kupiš nešto vredno. I kaže, nisam našao ništa vrednije od toga što sam prodao. I onda sam zaključio da ne prodajem. Znači, to je taj neki, kao što mi držimo zalog, one naše državne, drži zalog u zlatu, tako je to. Nemaš ništa vrednije, onda kupiš zlato i držiš ga tamo u onom sefu, tako da to stoji. Tako i ovo, zašto sam ispričao ovu priču, da smo mogli mi ovo vreme da iskoristimo na neke druge stvari. Ali otprilike najvrednije što smo mogli da iskoristimo, ovako baš na druženje, kako kada to povzu duše ili duše polje zbog... Kako kažeš, ono ima i da ne preteramo. A ne valim da se preteramo. Dobro, zahvaljujem i odstavim Mateju. Ako Bog da se vidimo još i vama, pa ćemo isto kako smo počeli s molitvom da završimo, tu su bogostaje, pa ćemo nekako da ostane. Dostojno jest jako Svetog Ilije, služit će vladika, nismo obavezni, ali ko može da dođe, ono će traje negde, ne znamo tačno, od 7 do 1, 1, 2. Do ujutru. Ili do ujutru, što kaže. Zato se zove bdenje. Bdimo, ne spavamo, ko hoće bar na sat, dva, neko ko nije nikad primetio, ko nije nikad video to, ko nije učestvovao, bit će mu interesantno da čuje bar i sat, kome se dopadne, možda ostane sve vreme, uveče će biti priče, što u stvari rano ujutru. Oko 1, 2 ili 3 kad se završi služba, sad to se zavisi od dužine službe, kolika je služba u Mineju i tamo u ovim knjigama koje su, zavisi od mnogo čega, od pevača, da li pevaju brže ili sporije, ali to je sve smisao dejna, tako da znate, da ne bude da nismo bavešteni. Hvala vam što ste došli. Da, da. Hvala.
Thank you.